Velika nagradna igra salona nameštaja City je završena 25. decembra. Mi smo stigli u City u Grabovac i zajedno sa Deda Mrazom izvući ćemo srećne dobitnike vrednih nagrada. I da izvučemo srećne dobitnike, tu je Deda Mraz, kao što sam rekla, on će nam pomoći. Krećemo od treće nagrade, to je toaletni stočić koji ste mogli da vidite kada smo najavljivali ovu nagradnu igru. Dosta je kupona ovde u ovoj kutiji. Mi ćemo sada da izvučemo najsrećnijeg ili najsrećniju. Evo jedno ime. I to žensko, mislim da nagrada ide u prave ruke. Dobitnica se zove Đuketić Bojana. Čestitamo. Druga nagrada je orman i sada ćemo i nju da izvučemo. Evo, tražimo dobitnika. Svi oni koji su kupovali od 1. do 25. decembra su potencijalni dobitnici. Ime dobitnika je, ako ja dobro vidim, Radica Kovačević-Ranković. Čestitamo i vama. Vi ste dobitnica druge nagrade. I vreme je za onu glavnu, zaista vrednu nagradu, bračni krevet iz salona nameštaja City, da vidimo ko dobija, ko će u novoj godini spavati u prelepom krevetu. Dosta ih ima ovde u salonu. Evo, malo ćemo se više potruditi zato što je prva nagrada u pitanju, zato što je zaista vredna i izvlačimo srećnog dobitnika. Još jedna dama, dame ovoga puta imaju zaista sreće, Dragana Milenković je dobila nagradu. Čestitamo. Bojana Đuketić je dobitnica treće nagrade. Često svoj dom oprema u Cityju, a od ove nedelje u njemu će biti i toaletni sto. Zaista smo zadovoljni, usluga je fenomenalna, kvalitet namešta je odličan, tako da hvala vam još jednom. Kada ste dobili poziv, niste poverovali u prvom trenutku? Nisam, ne, bilo mi je jako čudno. Zaista ovo je nešto prvo što sam osvojila kao prva neka nagrada i zaista mi je bilo drago. Drugu nagradu Orman osvojila je Radica Kovačević-Ranković i za nju je to bilo veliko iznenađenje. Ceo dan juče su pokušavali da me dobiju, da me obaveste da sam izvučena kao dobitnik druge nagrade i nekako smo bukvalno pred kraj dana uspeli da se čujemo. Cijelu kuću u poslednjih 8 godina promenili smo nameštaj i 95% stvari koje nam je u kući je kupljeno ovde u Cityju. I moja porodica koja živi 70 km odavde takođe dolazi i kupuje ovde. Prva nagrada odlazi u Kaluđericu. Bračni krevet dobila je Dragana Milenković. U Grabovac je došla na inicijativu svog supruga. Kaže da imaju jako dobar asortiman, da su zanimljive i primamljive cijene. Mi smo došli, bila sam prijatno iznenađena, kupili smo dosta toga, odigrala sam nagradnu igru. Juče kada su me pozvali, bila sam šokirana. Prvo nisam mogla da verujem i nakon toga koleginica rekla pa stvarno ste osvojili prvu nagradu. Vi ste zapravo kupili već jedan sličan ja krevet? Ja sam kupila maltene identičan krevet i kad su mi rekli dobili ste bračni krevet, ja kažem joj pa kome će sad taj bračni krevet? Tako da kažem, dogovorit ćemo se. Ćerka najverovatno. Verovatno ćerka, ona će dobiti krevet. Želeo bih da se zahvalim svim našim vernim kupcima, zaista nam znači njihovo poverenje. Zato se mi tokom cele godine trudimo da obezbedimo što veće popuste za njih i da u celoj atmosferi uživaju i izaberu najbolje komade namještaja za sebe. Takođe bih najavila da će sledeća godina biti nešto malo drugačija i zanimljivija kako za naše mališane, tako i za odrasle. Imaćemo mnogo veći asortiman i vidjet ćemo se u nešto drugačijem prostoru. U ime kolektiva City želim vam srećne novogodišnje i božićne praznike.